Koliko je značajno da se prihvati činjenica kada se ustanovi dijabetes i novo nastala situacija, za emisiju govori Katarina Turčinović, Life and Business Coach. Da bi uopšte krenuli u proces bilo koje vrste razrešenja, odnosno isceljenja ili izlečenja bilo koje bolesti, pa ovog puta i dijabetesa, prihvatanje je prvi najneophodniji korak. I to je nešto što ide u onom možda najtežem momentu kada čovek spoznaje istinu, kada dobija informaciju da je oboleo od naizgled neizlečive bolesti. U onom momentu kada čovek informativno dobije tu potvrdu, ulazi u jedno psihološko stanje šoka, što je potpuno jedan, da kažemo, odbrambeni mehanizam gde se zapravo emotivno udaljava od teme, ne bi li racionalno mogao da spozna istinu o određenoj situaciji sa kojom se suočio. I to je onaj period kada ljudi skupljaju informacije i o bolesti, i o načinima izlečenja itd. I to može da potraje. Što kraće traje, to brže počinje proces izlečenja. Što duže traje, usporava se mogućnost da se krene na put izlečenja. A kada su u pitanju ove vrste bolesti, mislim da je vreme vrlo bitan faktor. Što pre se osvestimo, što pre dođemo u kontakt sa ljudima koji mogu da nam pomognu, naprosto dolazimo u veću šansu da pomognemo sami sebi.